i ljudi. U emisiji Vreme i ljudi posebno mi je zadovoljstvo, poštovani gledaoci, da vas podsetim na jedno poznato lice Stare Pazove, nekoga koji je u prosveti proveo ceo svoj radni vek, a dugo godina bio direktor škole Pinki, Blagoje Šakić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. I obično volim da pitam od samog početka, pa ću tako i vas. Blagoje, kada ste se opredelili za prosvetu i zašto? Pa znate šta, to je malo duža priča. Ono što sam ja bio odabrao, to nema veze sa prosvetom. A šta ste to bili odabrali? Moja želja bila da budem pilot. Mhm. A to je zbog? Međutim, zbog toga što sam imao brata pilota na Batajničkom aerodromu i onda sam kao malo dete, pošto je on od mene stariji 10 godina, ja sam najmlađe dete u porodici, dolazio, zavolao avijaciju, upoznao sve avione tadašnje i oni koji su došli i zavolao sam kad završim srednju školu da budem pilot. Međutim, posle završene gimnazije u Prištini, ja upišem pravni fakultet, a imajući u vidu, zbog materijalnih razloga nisam mogao da studiram prava, jer nas je bilo sedmoro dece, ja sam najmlađi, ostali smo bez oca za vreme rata, majka je ostala sa nas sedmoro, naravno najstariji brat pilot, on je 30. godište i on je sa 14 godina otišao u Partizane. Pokupili su ga zajedno sa još jednim starijim. I posle završenog rata njega je država školovala, gimnazija Maršal Tito u Zagrebu i sve tako, u decu koja su otišla u rat, školovala i on je posle završene gimnazije otišao u Vazduhnu akademiju i završio je. Zbog toga sam ja zavolao to. Gledajući tu avijaciju i danas mi je želja da budem pilot, međutim, to je sad nemoguće. Međutim, evo šta se desilo. Posle završene gimnazije, i kad sam pravo upisao, znajući da neću moći da se školujem zbog materijalne situacije, brat tog leta, pošto je znao avijaciju i sve, ja konkurišem za Vazduhnu akademiju. Pošto je komisija već završila sve poslove, a iz mog kraja nisam mogao nikako da dođem do vojne škole, jer, nažalost, smatrali su da moj otac je bio na nekoj drugoj strani, mada mi je najstariji brat otišao u Partizane, zbog te karakteristike. Zahvaljujući mom bratu i dobrim ljudima ovde u Staroj Pazovi, pre svega Nikoli Vraniću, koji je tad radio u vojnom odseku, ja sam konkurisao u Vazduhnu akademiju preko Mitrovačkog vojnog odseka i oni su me primili. I kada sam bio na lekarskom pregledu u Zemunu, sve lekarske preglede sam ja prošao. Treći dan dolazi brat zajedno sa psihologom i počnu priču. Situacija je takva, ne mogu dva brata da budu pilota kad jedan leti i misli na drugog, nego ti ideš u Vazduhnu tehničku akademiju u Rajlovcu. I ja odem tamo. Budem godinu dana. Nije mi se to sviđalo. I napustim Vazduhnu tehničku akademiju. Tad su priznavali vojsku sa srednje škole. Budem godinu dana i napustim. I posle sam doslužio još 6 meseci. Naravno, brat kad je čuo, samo što nije pao u nesvest. Da, za njega je to bilo. Umjesto da budem pilot, ja sam trebao da budem vazduhno-tehnički oficir. Međutim, to nije se tako završilo, već sam vam rekao. I negde u martu mesecu, možda ja malo duže pričam, ovo, u martu slobodno. Mesecu dođem u moju opštinu. Moja opština je opština Medveđa, a moje selo na granici, nažalost, ta granica i dalje postoji. Od Prištine selo je udaljeno 30 km, a do moje opštine 27. Znači, negde sam, tako reći, pola-pola. Ja dođem
u martu mesecu iz vojske i odem u opštinu, pitam ima li neki posao za mene. Kaže, šta ti imaš gimnaziju? Kaže, ima posao ako hoćeš da budeš učitelj u najistorijenom odeljenju u opštini Stara Pazova, u mestu koje se zove Marovac, iznad Jarinske banje, tačno na granici, kako bi se reklo, administrativna granica sada, to je u stvari nekada bila prava granica. Tako ja budem učitelj godinu dana sa gimnazijom. Nije mi ni palo na pamet da ću ja biti učitelj. Međutim, posle te godine dana službovanja, referent, tad se zvao referent za prosvetu i kulturu, kaže, hoćeš ti da ideš da studiraš nešto, mi ćemo ti dati stipendiju. I ja u Prištinu upišem višu pedagošku školu i završim tu školu. I tako sam eto postao slučajno prosvetni radnik. Jeste zažalili? Pa nisam zažalio i odmah da vam kažem, posle završene više pedagoške škole budem nastavnik u Tularu, to je mesto kod Medveđe, blizu mog rodnog sela Gubavca i tu provedem 5 godina. Čak šta više, posle 5. godine, pošto sam već 1 godinu imao staža, a možeš od 5 godina, oni mene postave za direktora, kao perspektivni direktor. Posle 4. godine i onu jednu, jer sa 5 godina radnog staža može biti direktor škole. Međutim, tamo mi se rodi najstariji sin. Vidim da nema nikakve perspektive, to je opština takva, siromašna. Deca treba da školu, čak šta više u toj školi nije ni bilo tada struje. Iako je to bila osnovna škola sa 8 razreda, nije bilo struje, uslovi su bili jako teški, mada kažem to rodno mjesto, svako želi da ostane u svom rodnom mjestu, ali nikakve perspektive nije bilo. Pošto sam imao takvu grupu predmeta, ja konkurišem i gdje sam god konkurisao, imao sam takav predmet, tehničko obrazovanje, da su me primili na nekoliko mjesta. Bio sam primljen u učiteljskoj školi u Pirotu, bio sam primljen u Valjevskoj osnovnoj školi, konkurišem u Staroj Pazovi gimnaziji, i mene pozovu na razgovor. Ja napišem da sam vezan za Staru Pazovu zbog brata, da sam čak šta više u Novoj Pazovi završio 6. razred i dođem na razgovor. Već neke ljude sam znao u toj gimnaziji, radila je Seka Milanović, znao sam je kao devojku tu, jer sam svakog leta dolazio u Staroj Pazovi. Znao sam mnoge druge, Krstu Jovića, Zvonka Kovačevića, Miću Čortana sam zvao. Znao sam sve ljude, tako reći, tu. A sve je to bilo preko mog brata koji se oženio u Staroj Pazovi, iz Stare Pazove, i tu je živeo. Eto tako sam ja postao prosvetni radnik. I Staropazovčanin. I Staropazovčanin. Od 69. sam ovde. Tako da stvarno, ovo što ste me pitali da sam zažalio, nisam sigurno zažalio. Imam 2 sina, kojih je jedan u Parizu, drugi je ovde kod mene. Sve je u redu, srećna jedna porodica, žena mi je prosvetni radnik, tako da smo zajedno otišli. Da, Bože, tako znaju generacije također. Zajedno smo otišli u penziju. Nastavnik srpskog jezika. I evo sad, ove godine penzionerske, dokle će da traju, to ćemo vidjeti. Hvala Bogu, zdravlje nije loše za sada, pa ćemo vidjeti. To je odlično. Da. Blagoje, često pitam sagovornike, pa evo i vas ću, kako se sećate svog školovanja? Da li se sećate lepih detalja, nekih dogodovština? Jer školovanje i školsko doba je nešto čega se svi rado sećamo. E, sad ću vam reći, moje školovanje je bilo jako teško. Nisam vam rekao da je moj otac pre Drugog svjetskog rata sa mojom majkom radio u Makedoniji. U Makedoniji, u Kavadarcima. U stvari selo Marena kod Kavadaraca. Tamo mi se rodila najstarija sestra, 28. godište, i ovaj brat koji me školovao, 30. godište. Oni su posle toga došli, posle 30. godine došli su. I moj otac je radio u Lebanima, to je mesto jedno isto, opština Medveđa, od Leskovca se ide Lebane, pa onda dolazi Medveđa i dalje prema Prištini tamo. E, kad se zaratilo, on je otišao, majka je ostala sa nas 6 dece, pošto mi i brat otišao.
I ona je morala se vrati na selo. Bez, tako reći, iče, bez ikakvih uslova za život. Jer na selu, zna se, ako možeš da živiš, ako držiš nešto, imaš stoku, imaš imanje koje možeš da obrađuješ, jer to je planinsko mesto, bez toga nema života. Međutim, posle toga, završio sam četvrti razred u Tularu, to je to mesto. Peti razred takođe u Tularu. U šestom razredu brat me uzeo i ja sam šesti razred završio u Novoj Pazovi 52. 53. godine. I mnoge ljude iz tog mog odeljenja znam, mi se družimo. Tako da sam ja praktično od 52. 53. godine nekako vezan za Staru i Novu Pazovu. Posle završene osnovne škole, tako da svake godine u drugom mjestu sam završavao i osnovnu školu od 5. do 8. razreda. Znači 6. razred u Novoj Pazovi, 7. Orlanu, to je jedno mjesto na Kosovu, 8. se ponovo vratim u Tuvaru. Ali imao sam jedan veliki problem. Gde sam god dolazio, učio sam drugi jezik. Mislim na strani jezik. U Novoj Pazovi nemački, u 5. razredu, pošto je to seoska škola, nismo ni imali strani jezik, pa smo morali da polažemo dopunski ispit iz srpskog i matematike da bi nam verifikovali završetak tog 5. razreda. Tako sam došao u 6. 7. razred u Orlanu, tamo sam učio ruski. Dođem 8. u Tularu tamo, tamo se uči francuski. Ja učim francuski, prve godine oni su ga učili kao 4 godine. Ovo vam pričam zbog toga što sam najveći problem kad sam upisao gimnaziju u Prištini imao sa stranim jezikom. Oni su počeli francuski 5. godina, a ja ga učim samo 2. godina, bez ikakvih osnova. Normalno uzmem kao drugi jezik nemački kojim sam odlično, već sam učio jednu godinu. Tako da sam ja jako kuburio sa francuskim jezikom do kraja moje gimnazije u Prištini, jer tad se bila, gimnazija je bila 5., 6., 7. i 8. razred, zadnja generacija. Mi smo polagali veliku maturu iz 5 predmeta. To je stvarno bila matura koja je tražila znanje od svakog učenika i mislim da, naravno, posle su se škole reformisale, posle je ta matura ukinuta, osnovana nešto drugo i tako dalje, i tako dalje. Evo, to je u najkraćem to moje detinjstvo i školovanje. Ali dobro, francuski vam ne gine. Francuski morate da znate sad kad odete kod sina u Francusku. Francuski. Jel se koristite francuski? Francuski, znate šta? Ne, francuski. Ja sam se toliko mučio da su mene, moji drugovi iz gimnazije, kad treba da odgovaram, oni su na sve moguće načine pokušavali da mi pomognu. Zamislite vi. Ja samo jednu godinu učio francuski u osnovnoj školi, a ova moja generacija 4 godine. Tako da je to bila najveća muka. To strašno na psihu utiče, na mlade ljude koji tako nešto dožive. I još nešto. Tu profesoricu nikad neću zaboraviti. Ona me u 8. razredu gimnazije obori na popravni ispit. Ne vredi, kaže. Na popravni ispit. I drugoj koleginici koja mi je predavala nemački, a sa njenim sinom sam bio u dobrim odnosima, ta koleginica koja je profesorica predavala nemački, kaže njoj da me pusti, da propusti šta sad. Da na popravno kaže neću da ga propustim. Jer sam se ja njoj zamerio. Zamerio sam se tako što kad ja odgovaram, ona dođe, sedne na klupu, skamlje su to bile, a stavi nogu tamo gde ja, noge gde ja sedim i ne može niko da mi šapne, ne može ništa da... Znate kako su to đaci bili. I ja sam tad planuo i rekao, seli ste mi na glavu, hoćete da odgovaram. Izađem, idem kod direktora. A ovi za mnom đaci, Šaks, oni su me zvali Šakić, Šaks. Vrati se, evo, popravila ti. A to je bilo u 7. gimnaziji. Ali u 8. gimnaziju me dočekali i oborila. Hvala Bogu, položio sam popravni ispit, verovatno zahvaljujući ovoj
profesorici nemačkog jezika. E sad ja na maturi sam mogao da biram koji hoću jezik. Naravno, ja izaberem nemački jezik i tako završim maturu. Ovo dalje sam vam već ispričao kako se to dešava. A Blagoje, kad ste došli u Staru Pazovu da radite, da. Kako je izgledalo tada u Pinki školi? Ko je bio direktor? Čega se tu sreća? Ja ću vam reći, ja sam konkurisao u gimnaziju. Ja sam primljen u gimnaziji. Dođem u gimnaziju, naravno, malo je bilo problema. Profesorica Filipovićka je bila direktorica. Ona mi je održala jedno predavanje da sam ja mlad, da vodim računa. To su srednjoškolke, ovo, ono. A ja sam se već bio ženio. Direktorice, ne brinite ništa, ja sam oženjen. Nema nikakvih problema. I tako sam ja probao u gimnaziji jako lepe trenutke. Uklopio sam se neka, morao sam dosta da radim. A to je predmet koji se u gimnaziji također uveo, osnovi tehnike i proizvodnje. Posle se on ukinuo. Ukinuo se u gimnaziji, znate, kasnije ono, ukinuo se taj predmet. Tu sam upoznao dobre drugare i prijatelje. Do kraja smo ostali prijatelji Vuka Rajčevića, Đuru Kecmana, Gojka Ivaništa, Janka Poljovku. To sve ličnosti sa kojima sam ja radio i bilo nam je stvarno jako lepo. Međutim, znajući za te reforme, jako konkurišem, trebao je nastavnik tehničkog, konkurišem u školu Pinki, u stvari Krsta Jović je bio direktor. I on mi kaže, hoćeš ti da radiš kod nas? Kako da ne? Jer to mi je pravo mesto. Znajući za te reforme da će se desiti i da ću ja izgubiti radno mesto. Tako ja počnem da radim 70. godine u školu Pinki. Krsta Jović je bio direktor. Posle godinu dana prime i moju ženu. Ona je završila učiteljsku školu, pedagošku akademiju, studirala srpski, ali pošto je imala učiteljsko radno mesto, nju zaposle. I ja sam time, kad su nju zaposlili, rešio sve životne probleme, što bi se reklo. Mi smo zajedno radili do penzije. To je divno. E, ovo što ste me pitali, šta se posle dešavalo, odakle ja da postanem direktor? Pa da. Da. I to, pazite, vi ste već u startu imali tendenciju da budete direktor. Evo i tamo ste... Jest, bio sam tamo, sam postavljen kao perspektivan. Sudbina kada, vam je direktor. Čak šta više, bio sam i odbornik u Skupštini opštine. Tamo i oni su se iznenadili kad sam ja otišao. Zašto ja da odem kao perspektivan kadar u tom mestu u opštini Medveđa? Međutim, ja sam rekao zbog čega sam otišao. A u Pazovi, kad ste postali direktor? U Pazovi počeo sam da radim kao nastavnik tehničkog obrazovanja. Direktor sam trebao da budem 74. godine. To je interesantno. Bili su neki problemi u školi u vezi prethodnog direktora. Mi smo to raspravili na partijskom sastanku. Ja sam tog direktora, radi se o Krsti Joviću, jako branio. Uopšte mi ni danas nije jasno zbog čega su njega smenili i nisu želili da on bude direktor. Nije mi jasno, a nikad kolegu nisam ni pitao. Sticajem koje kakvih okolnosti, ja sam tad počeo i kuću da pravim. I tog leta dolazi Role, Turan Jan, znate Roleta, on je radio kao sindikalista. I kaže, zovete Duško Stajić. Sekretar komiteta. Sekretar komiteta. Kaže, odmah da dođeš. I onako, u radnom modelu, kuću gradim sa mobom, moje kolege, društvo. To je stvarno bilo lepo vreme što se toga tiče. Dolazim ja kod Duška Stajića i on kaže, ti treba da budeš direktor škole Pinki. A moja žena rekla, nemoj, molim te, mi smo tad dobili drugog sina. Pravimo kuću, nemoj, molim te da prihvatiš da budeš direktor škole. Pošto sam tamo bio isto, sad i ovde, odmah da budem iznenada. Tako praktično ja to odbijem 74. godine. Ništa. Poslije toga dolazi do transformacija tih škola. Stvaraju se radne organizacije sa tim jedinicama. Sve škole se integrišu i postaje jedna radna organizacija. Vi to znate dobro. Mića Čortan posle toga odlazi za direktora radne organizacije, pošto ja sam odbio to da budem direktor. Posle mene, posle Krste dolazi Mića Čortan.
I mene 76. kad se stvorila radna organizacija, ponovo zovu komitet. Kaže, sad ne bi trebalo da ti damo to radno mesto, ti si odbio partijski zadatak. Isto Duško Stajić. Pa rekao, takva je situacija bila, hoćeš sad da budeš direktor škole, međutim, ne to što sam ja, šta verovatno sam bio pogodna ličnost, a i kolektiv je dao mišljenje. Kolektiv je dao, vrlo je važno je to ako kolektiv stvarno nekog želi da prihvati, da bude i treba da bude direktor. Ja 76. godine postanem direktor i možda je nepopularno reći, 6 mandata, 25 godina sam bio direktor škole Pinki do penzije. 2001. odlazim u penziju. Možete vi da kažete da je to nepopularno ili nepopularno, ali vi ste te svoje mandate svojski odradili. Jer svaki put je kolektiv davao mišljenje. Jeste. Svaki put je bilo pozitivno. Čak šta više, u početku direktora škole su birali, tako reći, referendum. Zbor radnika je birao direktora tajnim glasanjem. Posle toga bio savet škole, na kraju školski odbor. Ja sam, znači, 6 mandata sam odslužio u školi Pinki. 24 godine plus 1 godina ono pomeranje konkursa i ostalo. I sa nepunih 40 godina 2001. kad mi je izašao zadnji mandat, nisam hteo više da radim. Rekao sam jednostavno kolektivu i novoj vlasti, koji su bili jako zadovoljni što sam ja to rekao, da idem u penziju i da nemate problema sa mnom. Rekao, ja odlazim u penziju zajedno sa mojom ženom. Ispunio sam jedan uslov, 60 godina života, 38 i nešto godina radnog staža. I od tada sam postao penzioner. Mogu vam reći da sam jako lepe trenutke proveo u školi Pinki. Bilo je normalno i teških dana i teških trenutaka, ali uglavnom, tu gde sam radio, to je bio jedan zdrav kolektiv, koji je formiran, mlad kolektiv, velika škola sa 48 odeljenja od 1. do 8. razreda. I tu sam proveo eto, te moje dane. Normalno, kao direktor škole, nisam ja svima mogao biti 100%, što bi se reklo, za mene da budu ili da me glasaju, ali uglavnom, za svoje izjašnjavanje, za izjašnjavanje o mom reizboru, uvek sam tražio da to bude tajno glasanje, kad je to bilo tako. Međutim, posle je bio školski odbor, pa je to školski odbor odlučivo. Eto, tako da. Posle takvog dugog mandata, da. Vi ste najkompetentnija osoba da kažete, što je to u toj poziciji direktorskoj vama bilo najlepše, a što je bilo najteže? E, vidite, sad ću vam reći šta je bilo najlepše. Najlepše mi je bilo kada vidim da su u kolektivu na neki način svi zadovoljni, da je atmosfera zdrava, da se ljudi slažu i da svoj posao obavljaju onako kako treba da ga obavljaju. Bilo je normalno tu i nekih trzavica na nastavničkom veću, odeljenskom veću, ali uglavnom, to je bio jedan kolektiv jako zdrav, jako dobar kolektiv, sa stručnim kadrom. Mogu vam samo reći da je škola Pinki tada imala i prvake države u pojedinim oblastima, da smo učestvovali na svim takmičenjima, manifestacijama u okviru klubova mladih tehničara i pojedinih predmeta, biologija, hemija, fizika, geografija, zatim recitatorske sekcije i mnoge druge sekcije, saobraćajni i tako dalje, da smo tu postizali jako dobre rezultate. I drugo, mi smo u školi Pinki, tako reći, popunjavali viša kadra iz drugih škola. Škole Čmelik, mi smo primili njih 3-4 zbog smanjenja broja učenika. Primili smo 3 učitelja u stalni radni odnos. U stvari, oni su se premestili u škole Čmelik. Primili smo i srednje škole, primili smo i zvojke, neke ljude.
Tako da smo mi postali baza za popunjavanje viška kadrova kao škola Pinki, jedna od najvećih škola posle škole mladosti iz Nove Pazove. Mi smo od 80. godine uvijek imali po 6 odeljenja od 1. do 8. razreda. Čak šta više, 2005. kada su izbjeglice naglo počele da dolaze, mi smo imali u nekom razredu po 7 odeljenja. Planirali smo uvek, gledali smo unapred. 7 godina smo već znali koliko nam đaka dolazi u prvi razred, tako da smo o toj kadrovskoj politici strogo vodili računa. Znači, primili smo tehnološki višak u drugim školama, mada neke koji smo primili, možda nije zgodno da ovdje kažem, nastavničko veće nije bilo za to, ali ja sam uvek bio za to, bez obzira kakav je ko, on treba da izvršava svoje poslove, ali pošto je tehnološki višak, treba da ga primu i da radi kod nas. Tako je bilo. Čak šta više kažem, bilo je toga da se nastavničko veće izjasni kao nećemo tog i tog. Međutim, ja kažem, vi ne odlučujete o tome. Vi možete samo da date mišljenje. O tome odlučuje savez škole, školski odbor. I tako je to bilo, da smo zahvaljujući tome mi dosta ljudi primili sa teritorije naše opštine. Vodilo se računa o tome. Mi smo na aktivu direktora uvek razmatrali na početku svake školske godine kadrovsko pitanje po svim školama. Tako ako neko ostane bez časova, on može da dopuni u drugoj školi. Strogo se vodilo računa. Isto se dosta vodilo računa o tome koga mi zapošljavamo. U školi Pinki, ne zbog toga što su to naši đaci bili, ali uglavnom smo primali učiteljice, one koji su završili osnovnu školu u školi Pinki. Pod istim uslovima, naravno. Pod istim uslovima i ono čekanje, što bi se reklo, u SIZ-u za zapošljavanje, kako se to zvalo. Tako da smo mi praktično sve te naše učenike primili u radni odnos kod nas, koji danas rade. Mnogi od njih rade i veoma su zahvalne. Ne samo meni, nego i kolektivu, što smo mi tako to vodili računa o kadrovskim rešenjima. Jeste lično bili kao direktor zadovoljni kada primate nekoga na mjesto učitelja ili nastavnika koji je bio vaš đak? Kako da ne? Pa to su sve moji đaci bili. To je posebno zadovoljstvo. Ali to je jedno poštovanje. Kolegijalni odnos posle od strane ti koje sam ja primio. Jedno poštovanje ne zbog toga što sam ih primio, nego to su takvi ljudi, takve ličnosti bili da stvarno se vrlo brzo uklope u posao, rade svoj posao kako treba, a stvar direktora je da to organizuje u okviru instruktivno-pedagoškog rada, da organizuje tu nastavu i da da širinu da taj nastavnik, odnosno učitelj, sam kreira onako uz dopust direktora kako to treba da radi. Međutim, ako se direktor postavi da hoće da bude strog, da uvede neku strogoću, od toga nema ništa. Treba se postaviti u jednom saradničkom odnosu, prepustiti tom radniku da kreira onako kako on misli, a na stručnim aktivima i nastavničkom veću, naravno, mi raspravljamo o tome da li je to dobro ili nije dobro. Znači, imali su jednu široku slobodu. Ta sloboda i poverenje nikad nije prešla u javašluk nerad. Nek se uvijek poštovalo. Ako je direktor se postavi tako, oni će poštovati i tog direktora. Mada ne zbog mira u kući, jer ako nešto nije u redu, direktor je dužan da ukaže. A na jedan lep način, pristojan, da to tako ne može, da mora ovako da se radi. Naročito sam potencirao to da se ne vređa ličnost učenika. Bilo je i toga. Bilo je i toga u višim razredima i u nižim ne toliko, da je nastavnik u stanju, pojedini nastavnik, da izvređa učenika, koji taj učenik sigurno u svom životu će pamtiti celog života, te njegove traume koje je dobio tog nastavnika
I to je ono što nikad ne bi trebalo. Čak šta više, i dete u prvom razredu, ako ti povrediš njegovu ličnost, ono to tako osjeća, to je neverovatno. Da, prema tome treba imati jedan pravi odnos i kada se radi o nastavi, kada se radi o odnosu prema učenicima i prema roditeljima, naravno, i prema kolegama. Vreme i ljudi.